I pozdravljamo ljudi, ja sam Marija, danas ćemo igrati Micro Battle. Sa nama su Balkanci. Mi ćemo uzeti workera. Samo da imam kod sam da snimam. Sa nama su Nefa PvP. I ne znam kako se zove drugi lik. Veliki pozdrav za njih dvojicu. I možemo da počnemo. Malo baguje, izvinite. Ajde, evo. Evo ga. Ne pa pip pip. Hajdemo. Idemo, nema odmah da nas napadnu, to ne bi volio. Wow, nemoj da baguješ. Mi ćemo da... Odmah napravimo duć da nas prace popinjamo. Ajde. Ajde da se zaštitimo. Evo ga Nefa. Pozdrav za njega. Super je igrač. Wow. Prejaki smo. Ajde. Znači što se tiče ovoga kita, on daje kamenu lopatu, kameni kramp i jabuke, kao i mač. Ajde, to su naši Balkanci, napadali su nas neki. Ajde, idu napad, ne, nemoj da mi ulaziš u lice. Čekaj, tu su negdje. Evo ga. Vi, neka ga oni dovrše. Ajde. Ne, nego tamo jedan streljanje. Pazi, ne. To. Ajde. Najjači smo Balkan. Ajmo. Ne. Moramo da se štekamo. I ubili su nas. Ne. Ajde, trebat ćemo još jednu partiju, samo da ih sačekamo. Matija Kadović. Kadović. Ajde. Sad ćemo da sačekamo da završi partija. Izgleda će žuti da pobjede, jeste. Idemo na drugu partiju. Ajde. Bravo, ajde sad. Wow, previše baguje. Ajmo, worker. Mi ćemo biti, mi smo plavi opet. Izvinite što drndi. Da, ajmo, možemo da pošljamo. Opa! Idemo. Ajde, počinjem. Wow, koji bug. Izvinite što malo buguje. Ajmo na partiju. Ajde, skupimo puno pjeska. Ajmo brzo. To. Idemo. Ne, gotovi. Mi smo plavi tim. Našim najviše, super se držimo. Ajde. Idemo. Naši Balkanci su umrli.
Ajde, parkour. Ovo je naš. Ajde, probamo ovu partiju da pobjedimo. Bravo, uspio sam. Evo ga, slobodan put. Ajde, tamo je neki fight, ne bi ja tamo htio da idem. Da me ucmekaju. Malo grmi. Oh, to. Wow, malo baguje. Morat ćemo da... Ajde. Izvinite. Još jedan je sto, ajmo za kraj. On će sad da umre, 100%. Ajde. I za kraj, za kraj, za kraj, za kraj. I pobjeda. Ajde, jubi. I to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Hvala vam gledanje, to je bilo to. Pozdrav.